А плавай без зуба, люто. Не люто. Не люто. Не люто. Pozdrav ekipa, dobrodošli u novi video. U današnjem videu sam opet doveo Robija, mog prijatelja. Bog da je. U današnjem videu challenge nam je ko može pojesti više ovih chili, to jest feferona, ovih ljutih. I za kraj svako ima ovu chili papričicu za pojest koja je dosta ljuča od ovoga. Već smo mi izvagali tu tanjure koliko svaki ima i cilj je zapravo ko može pojesti više toga bez da pije mlijeko. Mlijeko imamo poslije za kraj challenge-a ko više neće moći izdržati. Vodu možemo koristiti, ali sad da li toliko bitno nije. Ja inače nisam, da naglasim, nisam ljubitelj ljutoga i ne podnosim baš ljuto. Ne znam kako ti, jel ti podnosim? Mogu pojest, ali ne previše. Da, uglavnom nisam ljubitelj nikad ni ove tebasko, nisam isto probao neki ljuti. Čuo jesam da je ljut, možda nije najljučiji, ali uglavnom bit će dovoljno da začinimo ovu situaciju. Uglavnom challenge može početi, možemo krenuti, jes moramo koristiti ovaj tabasku. Moramo, da. Da, za svaki, moramo se tu ovak staviti u tanjur i onda... A više toga stavlja, kaj? Dobro, polako, pa nisam ni probao kakav je običan. Da, dobar je. Joj, stresi. A moramo i nju isto. Dobro, polako. Što koliko ovo smrdi, frende, fuj. Nema veze. Uff. Joj, opet ću ridat na oko novog videa. Ja ne znam, buraz mi koliko je ljuto ovo, a stavljam si tu. A vrijem da nije toliko ljuto sad kak pričaju. Pa ja mislim da je, ali dobro, budemo vidjeli. Što sam ga izbacio. Onog prijatelja što ste vidjeli u prethodnim videima, uglavnom Leona, nismo zvali zato što je on baš ono otporan na ljutinu, nenormalno. No, on voli ljuto. Tako da on njega vlak isto, pa šam. Uglavnom, njemu uopće ovo ne bilo problem ni nekakav challenge zato što fakat lik jede nenormalno ljute stvari. Ajde, može, krenemo, krećemo. Tri, čekaj da se kucnemo. Ajde da se štucnemo. Čekaj, ja ću krenut prvo od nekakve ima manje na sebi ovoga umaka. Da, ja ću jednu bez prvo. Ajde. Ajde, krenut ti. Daj, pusti ću jedan papir. Ajde. Ovo je. Ovo je dobro. A pa ovo je bez umaka, ljudi. Ajde, umak. Ujoj. Bolje, nismo vagali s umakom. Ne, ovo je umak je odvratno. Ovo je tek jedna papričica, a? Ja sam na drugoj. Nisam baš mislio da će biti ovo toliko. Ovo je umak nepotreban. Baš stari moj. A nije toliko baš. Nisu kao ljute odmah, a ovo je after taste, u mene već sve peće stajemo. Robi, ujeve, peće me jezik stajemo. Ne mre voda. Ne pita pravi. Mlijeko sakriva kamerom. Bože, ovo je fakat ljuto. Da. Ja moram da ja malo vode isto. Malo mi je ovo. Ja vam se zrivao, prvo da je kuj. Kada bi da smo kupili ono, onu habanjeru kao jaču, ono... Majko. Evo, ovaj umak je odvratan, Frede. Znaš sam ovaj umak stavio. Pušnik će me plenku. Nije ljuto. Nije ljuto. Nije ljuto. Nije ljuto, meni suza krenula iz njega luka. Je tebi ljuto tamo? Osjećam da ovdje miris ljutine. Daj ovu tu što sam malo natopila. Muko moja.
Kako mi peče jezik, stari moj. Znači, ja ću pobračit. Dobro, ajde, polako. Ajde, želudac mi. Prezvodi čudne zvukove. Prezvodi čudne zvukove. Meni krenuo malo znoj po leđima, iskreno. Ne sad puno, ono, vruši mi. Daj mi ovo. Da, nema veće, Riga, moram da pojeći tri komada. Kaj sam pojel, kaj sam više sam htjel pojel. Ja uopće ne sjedam na želu. Da, ja ne budem. Dobro. A, prene, ostavim gore, prene. Aj, sad kaj glumiš, gledaj sad ovo. Ajmo sad, pošto možda nam neće puno moć stati u nas ovih ljutih stvari, ja vam mi žutu krentijel da vidimo kako je ona. Mogu bi ja njih isto pobristiti, malo je ono kao... Fakat je ljuta, fakat je ljuta. Joj, što je krenulo. Zagi. Isi živ. Joj. Ende, ovaj grda je. Epno. Meni nije dobro. Skot. Mi smo baš loši za ovu challenge, ljutine. Ja sam gotov prejavljeno. Ovo će biti do kraja, treba koliko? Daj mlijeko. 4 minute. Nije sladole. Fakat si gotov. Ne mogu prejavljeno. Znači, vuka mi je. Joj, fakat mi treba isto. Daj mi to si. Evo. Nisi slada smo. Nema slabo, sad čekaj sekunda sam. Sada se taj pođe mlijeko. Ej, ovaj, budem ja prvo još malo uzet. Ovoga. Aj, budu ću udost. Auuu, baš je grdo za jezik, stari moj. Nije neće ljuto ništa, znači ja, ono, najviše kad stavim u jelo, samo chili, a malo pospem. Bude da si živ. Tako da, ja se držim još malo sa ljutinom. Žeš krim, stavio luk friđe. Friđe. Ujoj. Ništa mora malo. Baš je fino mlijeko. Inače nisam mlijeko pio. Već 2 mjeseca sigurno. Da, ja isto. Od juče, da? Da, do juče. Ostali smo malo bez robija. Robi morao tići po stavljaj gdje je ono. Fakat je grdo, iskreno. Nismo stvarno ono, da ne kažem šta. Ali, inače, ne podnosimo nikako ljutinu. Ja baš pogotovo. A vidi ste da nije ono. Tako da... Stvarno, već me ono suze oči, a nismo niš pojeli, baš mi je ono sramota što smo uzeli uopće toliko tih paprika, ono da li će se bacit, ne znam, vjerojatno hoće, nažalost, nisam, probao jesam ove, one blage feferone i to, ali su mi oni bili donekle onako, kao, ma to burac da je slatko. Probao jesam feferone, ali blage, i oni su mi bili kao okej, okay, može se. Ljute, kad sam jeo, bilo mi je grdo. Kaj još ima celofan gore? Pa ne da ti tresus, nema. Da. Aj čekaj, izdrži još malo. Aj još minutu izdrži bez. Bez slatkača, nek se malo oporavi. Sistem. Curi mi nos, znači baš je grdo postalo. Tu mi ovako sve gore žari, a fakat ništa nije. Toliko koliko sam gledao vidjeti šta ljudi mogu jesti te ljute stvari. Mi nismo baš nešto otporni previše na ove ljute stvari, to sam već naglasio. Čak mi je bio ljuti kečap. Kad sam stavio sebi nešto u neko jelo, najviše kad sam stavio sebi onak čilija malo pospem i tak to, ali ovo je stvarno next level, pogotovo ova žuta, ona je baš grda, baš jako grda, tako da ono, ne znam ko će biti pobjednik u ovom challenge-u, brijem da niko, zato što ono, vago jesam na početku tanjure, ali obrijem da nema smisla, fakat smo ono podjednaki i ne idem nikako ovo, tako da budemo u idućem videu neki drugačiji challenge radili opet sa hranom. Kaj robi? Njega je fakat spucalo, presje se lik.
Za ruke dres. Jebo te ljuto. Pa kaj ti baš toliko ljuto? Mhm. Ustalo je, dobar. Paprika me smrkala mala pusta. E, ja kuš, ako bi stavio slatkač na ovu Karolinu Reaper, pazi, moj majstora. Ma buraz, ne znam, ne bi se baš igrao s tim. Haj, dišeš tako ubrzano, pa nije ti baš toliko loše stari, moj kamerom se smije. A? Mhm. Zagi, kaj ti je bo? Dobre. Mislim, on je robi, ali zovemo ga Zagi zato što je od kuci neće Zagrac. Iz Zagreba. Je. Yeah. Ali imam ko za... Ne moraš ljudima objašnjati zašto zovu za... Zašto zovu za... Aj, aj. Aj. Čakaj da te nahrani malo, kaj? Jedi. Pa da te ohladim. Da ću se. Ma, možeš. Nemoj, ne bilo. Nemoj. Ne, ne. Ne. Ne, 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 bilo. E, sad bez, okej, okay, bit ćemo normalni. Daj mi samo to da mi. Uglavnom, malo se moramo zezati, ali iskreno, kao što sam već naglasio, nismo baš neki za ljutinu. Vratit ćemo se mi opet ovim challenge-ima za hranu. Trebali smo uglavnom challenge raditi svako 30 komada kuhanih jaja. Tvrdo kuhanih jaja da naglasim, ali Robi ne voli jaja, to jest ne voli kuhane jaja, rekao si da može dva maks. Ne mogu, pojeti, muka mi dođe na želudac, slušam. Ja inače volim, ali ovaj, sad ne znam kako bi bilo, nikad nisam imao više od, evo jučer sam pojio 6 komada kuhanih u komadu i bilo mi okej, okay, ali sad za 30 ne znam kako bi bilo, jem što je dosta suho, samo jesti jaja. Je sad bolje? Ne. Malo bolje? Ne. A u postocima koliko je bolje, evo? 1%. Okej. Okay. Dobro, meni je malo bolje, ajde, u normalnim sladoled. U narednim videima ćemo snimati malo opet hranu, normalniju, ne ovo tu ljuto, vidimo da mi nismo za to, jer ono, fakat smo upropastili video zbog toga što nismo uspjeli ništa pojesti, nismo pojeli ni 2%, tanjura, 3%, ajde. Tako da, kak se zove, budemo radili opet neke challenge sa ovak hranom normalnom. Hoćemo neki burger, ajde, jedući challenge. Može, može burger, može. Evo, napravit ćemo custom burger. Sa koliko ćemo kilu mesa ili 750 grama, napišite u komentare od videa koliko bi prilike trebalo biti mesa. Uglavnom, evo, mi ćemo napraviti dva burgera po 750 grama, nek bude mesa, ajde, nek bude challenge malo jači. Tako da budemo napravili onda za idući challenge, za idući video, nisam snimao, a koliko, 3-4 mjeseca, nisam imao baš neku volju pretjerano, ali evo, sad bi se htio vratiti opet na YouTube da izbacujem bar jedan put, dva put mjesečno video, neki ovak, ili sa hranom ili sa autima. Na auto nemam više toliko šta snimat. Mislim, imam, ali trenutno nemam toliko volje za to. Malo bi ovak neke zanimljivije videe radio sa hranom. Ovo je bilo zanimljivo nekom da se nasmije doma, kako se mi tu gušimo, ali... Ja se nadam da mi je bilo smiješno. Ja znam isto tu malo... Da smo ovo da džabe radili. Da, tak da budemo snimali, htio sam i koliko? 40 nagica svako, uglavnom dva paketa, tako ide to. Tak je. E. 40 nagica svako da pojede isto challenge, to je isto dobra stvar, ali uglavnom za idući video bi burgere napravili, znači dva velika burgera, jedan, hoćemo i Levana možda baciti unutra, ne znam. Uglavnom napišite u chat dole koliko grama mesa nek bude, kilo ili 750 grama, nemojte sad pretirati 2 kile da bude meso, jer to je nemoguće za nas pojesti sigurno. Nismo puno pojeli, ali dovoljno nama koji ne fakat ne podnosimo ljutinu, kamerman podnosi, evo tu će biti negdje ime kamermana da ga zapratite na Instagramu. Zapratite Robija na Instagramu. Ma, ne treba. Možeš. Mene obavezno zapratite na Instagramu. Bacite sub na kanal obavezno. Sup. I evo ga ekipa, to je bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Čekaj, jebemo, zašto ne mogu napraviti outro nikak? Znači, lajkite video ako vam se svidio. Znam da vam se svidio, pogotovo da, tebi se svidio. Tebi, ti što gledaš. Ti što gledaš, da, tebi se, vama, pardon. Svidio, subscribe-zajte se na kanal. Subscribe-zajte se na kanal. Oću, koliko imaš subova? Sad imam samo i pol. Subajte se na kanal, oću da dinak sad idete na 2000 ovih subova. Snimamo još videa, još food challenge-a i to je to. Evo ga ekipa, to je bilo to za ovaj video, nadam se vam se svidio, bacite like i subscribe, u opisu ovog videa možete vidjeti mu Instagram i TikTok profil, isto profil od Robija Instagram i od kamermana, tako da, evo, idućim challenge-ima nadam se da ćemo biti bolji i da ćemo moći više toga pojesti, sad ovaj challenge je praktički, ajmo reći, propao, zato što nismo jedan ni drugi za ove challenge ljute hrane, tako da budemo neke burgere i takve neke stvari kaj nama. Mi smo prehot i bez tih ljutih feferona.
Tako, tako, evo. Da vidimo se u idućim videima. Slobodno, slobodno šaljite neke predloge, ako imate u komentare pišite, ali neke realne. Ne, ti pisati 20 čizava jer to ćete i vi da vam dodati novce za 20 čizava, mi nemamo sigurno. Tako da budite realni. Mi smo ipak mala firma, ovaj mali kanal za početak. A poslije kada se dignemo, to jest kada dignemo ovog prijatelja mog na malo veće ovaj brojke, onda ćemo već snimati ozbiljnije challenge. I ništa, vidimo se u sljedećim challenge-ima, sljedećim videima. Hvala vam puno gledanju, pozdrav. Las Vegas za ribe. Zakaj tvoja nema peteljku, moja ima? Zato je Petar otišao po teljku. Po teljku. Znači ti imaš 837. To je 1. 7. To je 1. 7. 1 je bez ove crci. Jadam! A ja imam? Jadam. 866. Nema veze, znaš što je ta veća ova? Imaš peteljku, ja nemam. Ti imaš 29 grama više. Ma da! Ali dobro, gledamo koliko smo umanjili, ne gledamo koliko je na kraju. Dobro, gledaj, ti imaš peteljku, ja nemam. Kaj bom sve ovdje ja imao ove reflektore. Imam veću bicu, uopće ostav. Da, ja se ne vidim sad nema kokrenuto. Da, da! Nemamo da gledam. Dobar dan u moj novi video. U moj novi video. U naš novi video. Pa ne u glavu.